Koje je slovo E? Koje je to slovo E? Nemamo slovo E, nego je B. B. Tako je, kometak. B. B. A, B. Opet B. B. Gde pevaš? A, B. V. A, V. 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 G. G. D. D. Đ. Đ. E. Kako smo rekli je? E. Nije nego je E. E. Šta više osmeh? E. E. Iskupi vilice malo. E. E. Tako je. Ž. E. Ž. Z. Z. I. I. Isto. I. I. J. J. K. K. A ti je sva slova kroz osmeh pričaš. Evo. Gde mi je ovuča? Opet si ću se manjke mi. A. B. V. B. A. B. V. G. D. Đ. E. Ž. Z. I. I. J. K. L. Nije L, nego L. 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 Aha. L. La. La. Ne, ne, izbacuješ u opet jedan. Zajebava me, bre. Pipeš ovo, gore. La. La. Vidješ, da više onda uradi ovo. Ne, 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 izbaci, ne, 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 ne. La. Isplezi jezik, samo da vidim. Šta da vidim? Isplezi. Isplezi jezik. Lako. Zašto? Isplezi. Zašto? Samo da vidim. Šta da vidiš? Pa da vidim, jel ti kratak jezik ili šta? Nije. Dokazano je dugačak. Ajmo, L. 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 Ja da vidiš ovo što sam bolesna. Ma ne bre, ovo ti traži, ovako. Vidiš da nije kratak. No. Ajde. E, to radi sa zubima. Ali ovo L, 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 L. Opet ono pozadi. L, L, nije L. L, L, L. Ne, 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 ne izbacuješ napolje, ne izbacuješ napolje. L. Ajde ti. L. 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 Nego L. L. Čekaj. L. Miljana, ovako. Jezik tu udari gore. L. L. Udari gore. L. L. Zalepi ga, slušaj me. Zalepi ga gore, ovde. Da. L. L. Tako. To. L. Ne, pipneš gore. Ovo. Ovo je. Prve. To je predaleko. Kod zuba. Ovde. Tu kod zuba. L. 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 Ne, opet izbacila. L. L. Ne, ne izbacuje jedno. On me naučio da izbacuje. L, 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 ja. Za šta? Za šta da izbacuje? Pa mora to da radi da bi ukapirala. Pa ti govoriš L i ja ga izgovaram. A ona koja izgovara ceo život. L. Da bi ukapirala šta treba da radi, mora da bude ovo. L. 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 Mora da... L. Učem mora da mi bude lakše ovako, kao on. L, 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 L. Gledaj mi jezik, gledaj mi jezik, gledaj. L, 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 L. E, vidiš gde je? L, L, L. Ne, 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 vrati, joj, bože.